Što se tiče same prosvete i tog ogromnog sistema koji je u Srbiji, problema je bilo oduvek, samo mi se čini da se o njima više govori u poslednje vreme, a svakako u tome ima udela i Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, što ono sve što ne valja u prosveti javno iznosi. Smatramo da je to jedan od načina da se problemi rešavaju, jer smo skloni da nekako krijemo ono što je problem i naravno ostavljamo, kako kaže naš narod, pod tepih, a taj tepih se toliko podigao od problema da se, bojim se, saplićemo u poslednje vreme. Dakle, Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije inače ima svoju redovnu aktivnost, posetu opštinskim odborima, gradskim odborima po celoj Srbiji, s obzirom da je naše članstvo ono koje radi u predškolskim, osnovnoškolskim i srednjoškolskim ustanovama u celoj Srbiji. I od juna meseca imamo otvoren poziv da dođemo, ali sve ovo što se dešava i te naše redovne aktivnosti dovele su od toga da evo tek ovog kraja oktobra dođemo u vaš divni grad. Ono što jeste naša tema, svakako gorući problemi, u prosveti već godinama unazad najveći problem predstavljaju tehnološki viškovi koji se javljaju, mogu da kažem, intenzivno posle 2000. godine i zbog depopulacije stanovništva, ali nekako mnogo baš izraženo nakon zakona koji je donesen 2009. godine, tako da mi još uvek imamo negde oko 2.500 do 3.000 ljudi koji su tehnološki višak i problem sa njima jeste taj što obesni direktori koji krše zakon, načelnici školske uprave koji sve to podržavaju, pretpostavljam da ta veza ide čak do Ministarstva prosvete, na neki način zaobilaze zakon, ne poštuju ga, nemaju nikakve sankcije za to što godinama rade i ne primaju tehnološke viškove. Time se u stvari apsolutno stavlja ruka u budžet Republike Srbije, dakle svima koji u ovoj državi žive, jer se najčešće plaćaju 2 puta određena radna mesta. Kako to mislim? Mislim da postoji tehnološki višak koji je recimo 5, 10, 50 ili 100% tehnološki višak, ostao bez časova, a na njegovo mesto se dovodi novi čovek. I tako vi umesto da uposlite nekoga koga već plaćate, vi praktično uvodite novog čoveka u sistem. To je jedna teška bolest od koje boluje srpsko obrazovanje. Mi smo kao neki lekari prvo detektovali bolest, a sada je lečimo. Naravno da sam sindikat ne može da izleči tu bolest koliko god da je svestan kakve posledice ona ima, već je potrebno da ima sluha od prosvetnih vlasti koje moraju nositi i same odgovornost za sve to što se dešava, a naravno preduzeti i određene akcije. Ono što takođe ovih dana jeste aktuelno su materijalna primanja zaposlenih u obrazovanju koja su daleko ispod republičkog proseka, znači republički prosek je 45.000, prosek u obrazovanju nešto više od 39, tako da mi kao visoko obrazovani ljudi u 70% visoko obrazovani prosto imamo zarade ispod republičkog proseka, što smatramo apsolutno besprizornim, jer svaka država koja vodi o sebi računa, ona sigurno mora da vodi računa i o obrazovanju. To je druga tema koju ćemo otvoriti, šta tražimo, pisali smo predsjedniku vlade da nas primi, da kažemo koje su naše smernice u tome zašto smo predložili povećanje plate od 12%. Ono što svakako jeste razlog zbog koga mi idemo na ove tribine je taj da oslušnemo šta naši članovi misle, šta njih muči, kakvi su njihovi konkretni problemi, tako da će jedan deo tribine sigurno biti ostavljen i za ta pitanja, odgovore koje mi ili dajemo odmah ili se naravno bavimo određenim problemima u narednom periodu.